Hvala. Koja ti se najbliža? Hvala, Sara. Sedi tu da pojedemo pa idemo dalje, a? Šta da pojedemo? Znaš šta, nemamo luka, nemamo šargarepe, onda bolje samo da pržimo. Šta ćemo? Evo, Jax. E, Jax, ajde jedite, evo ima, pa ćemo posle ovo. Zorana, dođi, Zoko. E, Adriana, čekaj. Anči, dođi. Ima sira. Ovo je sir. Imamo sira, hoćete da skuvam makarone? Jel možete da podelite vas troje to? Jax, Andrijana, hoćete da skuvam makarone? Ima sira ovo. Zorana, sad ću kad vidiš da imamo ovo čorbu. Evo ima čorba, ljubavi, kuvana. Hoće da ostavimo posle ovo? Zorana, niko me ne čuje. Zato što slušam žena šta mi priča. Da ostavimo ovo za posle, ali nemamo ništa drugo. A Marko vam je dao ovo, a ovo ćemo da podelimo ja i Dule. A vas trojalo, hoćete? Me tjera da te uniniš, nije potrebno uniš. Ma ne ovako napolje. Nisam. A znam da one nije nešto zivio možda uniša. Na meni pogodno. Bojke, ajmo malo napolje. Ajde, sviđa mi se ovo tvoje jako. Uzio sam malo više žuđu usta, se jebio. Nisam jebio. Šolj, može, ajde u čaš. Znači, meni je sad nepre, ja sam htio da jedem, sam i nepre. Rekom mi da jedem, kod toga. Ja, čekaj. Čekaj da vidim da li ima. Stani. Sačekaj. Pobiće se za sve. Sad ću da odvojim sebi na... Stavim ni da radim, verujem. Ma idi bre, beži. Šta očekuješ od ljudi? Sad čove desi. Ha? Zore, dobra. Stavio ga tamo da bi dala da prorazuđeš kvorne, ti neće sigurno da se pokvare. Beži. Nema prava, imaš jaja, imaš sve, ja ovdje pravim za sve nas čekaju, Tanja i Milan čekaju da jedu. Nisamo svi gladan, i ja sam gladan. Pa dobro. Ne, niko nije poludio, nego sam ti rekla da će bude pita od toga. Ko da sam uzeo, ne znam šta uzeo. Ne razumem. Bane, ako ima leba, malo daj mi da jedem, brate, nešto ću namaži. Ja ću hleb ovdje sad kad izvadim, legenda, da klem, da ga izmislim. Evo ti ga kod sanje taj hleb, šta mene pitaš? Neću, ni duzimam, bre, vole me kurac. Boraš, to je tvoj hleb, šta ti pričaš, šta nećeš duzimaš, koga ti drkaš na mene? Dule! Pa ne, bez ti se svijeste glasno! Šta ti... Za tebe, za Sanju, za Milana... Ne znam šta, uzao sam sira malo, brate, ko da ne znam šta je. Pitu za sve! Brate, hoće pitu da napravi. Ma nije problem, nego me pogledali kao da sam ubio čoveka. I on se, brate, ljuti. Neću, brate, preselo mi, preselo mi. A ja njemu spremam ovde da jede, glumim ludilo. Da. Dinara, vi svi! Okej, nema problema! Da! Sad kad nemate šta da jedete, vi ste sačuvaj Bože! Kao da sam uzeo, ne znam šta, namazio jedno parče, ljudi i piju mleko svaki dan. Ko ti rekao, bre? Pa ne, ti me pogledala, matura kaže, treba za pitu, a Bane tu niko ne kaže kako uzeo, ja uzeo jedno parčeće. Neka uzme, šta da radim? Ne mogu da uzmem, Bore. Pa znam, ali meni, ja sam teo isto da jedem to, meni kad su mi rekli da ne, ja ne diram. A šta je, sinu će ovdje bilo 30 jaja da si jedu. Ljudi su jeli po 2-3 komada, nije 10 ljudi uzelo ja. Ne beram na Gordanu ni na mene. Ne beram se, bre, nego mi je krivo, brate, zato što ovo naš. Pa i nama je krivo, isto. Dobro, eto, ja ti ništa nisam rekao, bre. Znam da nisi, ali vidim da su mi pogledali, neprijatno mi je bilo. Ne, ona kaže jede, ja kažem dobro, ona ti valja rekla, s njom se raspravlja. Ja sam mu rekla da ne jede, da je to za pitu. Koju će on jesti, isto. Ja znam da on jede. Sad nećemo jesti ni pitu, ni ništa i gorda. Pa ja koliko sam išao u štalu, ja bi sve trebao da uzimam i da prosipam, brate. Šta? Ja sam najviše ovdje išao u štalu. Pa ja 3 mjeseca punim. A ja 6. A u čemu je problem? Pa ti 6, kaže da išao mikro. Ko bre, pa ja išao prvog dana. Ona je sigurno pravo. Nemoj da sereš više. Ne. Razumeš? Dobijete ovdje jaja, sir i mleko. Jesam. Dvije žene uzela jednu šolju mleka. Ne, ne kažem ja za... Pa što kažeš meni, reci ovima koji ne idu u štalu. A šta je problem sad, Goro? Zašto praviš problem? Zato što su mi pogledali kao da sam ubio čoveka za sir. Za tebe još praviš problem.
Pa neću da jedem pitu, istrušuj pa sad i čao. Ti praviš problem bez problema. Neću pipnuti tu pitu, šta? Nemojte više nikad ništa da mi tražite. Izmene, stvarno treba prosipati to mleko. Pa treba bre, ja ću ga prosipati lično. Ja ga nešto svaki dan 6-8 litara potrošite, ja ga ne nosim za sebe. Pa ja ga uzmem. Pa ja bre, ja popijem bre mleko, ovako sipam u kafu. Šta da radi, pa nema. Što se ne želite drugima koji popiju po 5 litra mleka, nego meni što sam probao malo sira jebat. Nima pola kile, nema tu 3 kile sira bre. Da. Pa ne možete svi da dobijete. Kad sam išao 6 meseci... Evo vam mleko, napravite sir. Evo vam mleko, uzmite, pravite sir. Puna šerpa je bila mleka. Samo ćete reći da je sramota zato što je Džekva tela nama da napravi pitu i da da. Znači niko ti loše ništa nije rekao. Da, mi prestalo. I treba da ti prestane zato što ti... Uzme Bane, uzme Bora. Uzme sada koja još ovde uzme. Ako ćeš iskreno, dereš se na mene tu. Ja bre namazo parcence sira ako on naspram ovoga. Nina, koga je uzme? Pa što njima ne kažete, ja sam išao u štalu 6 meseci, a oni nisu bre ušli prišli u štali. Nima, da ti kažem da će da praviš pitu bre sa sirom, to ne tela želim. Neću da jedem pitu, neću je probati. Neću je probati pitu. Niko nije, da dižete ko što idete u štalu. Niko nije pričao kad sam ja išao u štalu i mi... Jedite sad, nemate šta da jedete! A ti nas ideš u stalu da bi imao nešto od toga. Ništa nismo imali ta jaja koje ste vi uzeli. Ajde, idi u stalu, ali nemoj mleko da donosiš ljudima, nego čisti životinje. Vi koji ste išli u šalu da ne donosiš ljudima. Ja jaja nikad už nikad nisam dobila. Ni jedno jaje. Evo, danas ću ja da uzem kravu. Nisam videla ni jedno jaje za 6 meseci. Može tako. Pa ni ja ne uzimam, Goco. Gde sam ja uzeo nešto ovde? Zato sam i prestao da idem u štalu. Za Anđela... Ja ne znam šta vam je, bre! Nije mi jasno. Normalno da mi nije jasno. Šta sam namazio jedno parče preselo im? Dobro, kažiš, izvini, Goco. Izvini, nisam čuo, nisam znao što se raspravljate. Pa molim? Što si istripovao ti? Neću njoj na Kenja, ti si mi druga, to je mogo kažem. Kažeš, izvini. Žena tela samo... Čuti, sir, brate. Gordana da napravi pitu. I on prvo sada se dere. Ti meni, preselo mi zbog tebe i Gordane, uzeo sam si Gordana, ja će li da pravi sad nama pitu. Htela podeli meni, tebi, Mikiju i ovima. Nama da napravi Gordana pitu, rekla, nemoj, nemate ništa da napravi. Naravno da ću da mu kažem, što je to loše? Idem, brate, pravim palačinke da bi ti i Sanja stavili šećer da jedete bilo šta i on, on se ljuti. Pa svi hoćete da jedete mleko i se niko ne ode u štalu. Sada se klošam, šta imamo, jedemo. Jer ima palačinke. Nego mi krivo što mene napali za sir koji sam išao 6 meseci u stalu, koji sam baš zbog tih stvari prestao da idem. Niko ti nije napali, nego ti nema da ješ treba sa kiđenom godina. Pa to je isto, nemoj da jedeš. Pa nije! Pa nego te nije nama, nemoj ti je rekla te! Pa tebi pitu, čoveče, tebi pitu! Nama, tebi, Sanji, Milanu, Anđelu i ovima! Ne se donesi, skuvaj se! Možda trkaš kurac ovde! Pa šta si ti spremila, majke? Ne, ja! Jodra, možeš nju! I od te pitu... Pa se meni otero da mi sprema. Bezobrazan si! Ja bezobrazan. Kaži da se ona istrkava na tebe! Sam lepo ti je bešla i rekla ti je to! Sad mene tu obtužuješ, brate! Pa ne obtužujem nikoga, brate. Ja se brinem ovde šta ćeš da jedeš ti, Gordanu molim da nam da parče pita i ti onda dođeš će, pa naravno da ću ti kažem, Goro, nemoj, sačekaj za pola sata ješćeš pita, šta je tu loše? Sad ću nam paljiti. Pa znači tebe zanima da ti pojedeš, onda tvoji drugari dostanu glavi. Ne, pitu neću, ja sam nisam ni znao da je za sir, namazam sam jedan parče. Nisi sam, jedemo Milan, ti, ja i Sanja. Znam, brate, nemoj. Pa ne, za šta ko Milan je prošli put da ti ga, Milanu nisi dao da jede jeo. Otkud sam ja znao da je sir za to, brate? Pa lepo ti je rekla, ti drkaš kurac posle toga na nju. Njegov mi je krivo, prestalo mi je, brate. A rekla meni, a Bane tu ništa, na primer. A vidi koliko je čovjek sipao, ja sam uz Meni je samo jadno, meni je jadno na veliku subotu da se svađamo oko hrane. Meni to, ja ne želim da se svađamo oko hrane na veliku subotu, meni je to strašno, da se oko hrane neću svađati na veliku subotu. Kako nećeš da se svađaš, Bane, ti si uzeo i nećeš da se svađaš. Eto, uzeo si i nećeš da se svađaš. Baš tako, i šta sad? To je bezobrazno, to nije svađanje, ti si bezobrazan na veliku subotu. E, to je veće bezobrazno. Neću da ste vi svi hvali prema nama. To je veće bezobrazno. Gledao hranom, bre. Tako je, ne, i ne želim da se svađam. Ja gledao hranom, ne. Ne želim da se svađam stvarno oko hrane na praznik, ne želim, stvarno. Stvarno je strmota svađati. Stvarno to ne želim da se svađam na praznik i to je to. Daj neki drugi dan možda. Blam, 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 gde sam došao, blam zbog hrane. Blam.
Boro, ali sve je posljedica naša kažnjavanja. Nije blam da ostavite gladnog nekog, to vam nije blam. Koga sam ja ostavio gladnog? Pa ako ti kaže ostavi to za posle da jede šest osoba. Pita mi onu puta. A dvoje osoba pre mene uzelo nije im rekla. Mina, Toma, Bane. Je, šta će gladni su, šta da radim? Pa ja sam gladan bio, šta? E, ne možete da se... Vi normalni, bre! Šta da jedem? Ne, bote, ja ne mogu da razumijem. Boro, imaš šta da jedeš. Ja spremam za tebe i za Milana i za Sanju. To što si ti gledan, što ne gledaš nas, tvoje drugare, to je tvoj problem. Ja sada spremam za sve nas. I ja nisam doručkovala kao ti. Razumeš? I ja ti pričam lepo, kažem ti da će Gorda da nam pravi pitu i ti sad praviš prhu. Ti si ovo napravio, a ne mi. E, da znaš. Ni Milan ni Sanja nisu jeli ni ja i pravimo svima i ti sad praviš prku. Tako je bilo i za Digan, gledaš svoje dupe, ne da li je Milan glavio. Ja sam juču mesila hleb, ja parče nisam uzao. Preključe ja, Teodora parče, pitu nisam. Uzao sam dva parčenceta, pite gotovo jedno, brate. Znaš, toalet patko. Dosta. Ajde, Ne, nemam, bro, dakle. Da budeš loš. Ja evo juče sam se odrekla svog dela u Ritsku. Ja mu rekla je za namere, bre. I Mića je uzao i Toma je uzao. Pa kažem, ja se odrekla mog dela podeli. Ti si uzao pitu, Toma je uzao pitu. Zorica, Miljana, Marko. Pa nema, odakle. Ja bi napravila šest pita, ali nemam odakle. Nema čega. Znači, mleko i sir kod mene. Ma nije problem, bre, uzmite, bre. Ne mogu za 30 ljudi, bre. I svi su gladni, ja razumem to. Ti si htjela da napraviš pitu samo za vas. Ma ne imamo krompira, makora, nema čega da napravim. I 10 pašeta. Sve smo iz zemlje. Ne mi kone papir više. Viš, nemam. I onda nju gledaju i njoj kao nešto. Kad je bilo ono kazan. Ne mogu, pa nemam bre, ja bi vam dala da imam bre. Ja neću više nikada mu dam. Evo vidite zbog ovoga. Evo je čist, ja propor, niti kupus, niti ulje, niti ništa nije žena kupila. Ne možda nosi, ja sam znala da ne možda nosi. Ako nisam sve što je pisalo danas. Pa uzela sam najminimalnije. Toalet papir, maramicu, šta smo uzeli, pirinač, brašno. Jesmo, pirinač, brašno i šta smo još uzeli? Ja nisam pirinač. Paštetu i tunjevi. Eto. I ništa više. Ništa više, znam da ne možda nosiš. 15 rolni toalet papira smo imali 200. A ka, ti si mi na spisku napisala. Na spisku sam ti stavila koliko malo minimalno. Pa ja sam napisala. Ja sam napisala kad nisam dada, okej. Čula sam za nas troje, preživjet ćemo. Ma kome si gleda, svi traže deli. Evo Mikiju, nos to. Bolce, ja sam pet u njevina podelila. Pet sardina, dve tunjevine. Ma znamo, nemamo dakle. Ljudi navikli da im daješ. Jedan kad ti kažeš ne, ne zato što ti hoćeš za sebe. Ljudi ne zato nešto korisno od toga napravio, onda si ti najgore. Nemam ja nešto za posluga, nemam ja pre magazin. Dakle da vam dam, bre, Vane. Put pačeta, malo, neka se osjeti sira. Ne, rekao, tvoj hlepom se deo za naš hlep. Ti si bez dobro. Naučno si uzeo si kapu jutra, za dečko nema da skuva kapu. Sad prilaziš da se rekao, jel možeš? Jel možeš da mi daš? Odlomila bih ti i dala bih ti. U moje i njegove stvari. Evo, sad se mešamo, ovo je hleb moj. Ja i on smo burazeri za sebe, bez tebe. Ovo je hleb moj. Pita se da li mogu, da li mogu. Ja ti kažem, naravno, Jacksone, kao što ću reći. Izvoli, da. Znači, samo nemoj se mešaš u moje i njegove stvari. Ma ne zanima me ne baš stvari, ovo je moje. Ona koja ima nešto da kaže, ona će reći i ja ću da prihvatim to kao... Ali ovo je moj hleb, razumiješ? Dobro, nisam znao, okej. Sad ti kažem pa sam se nadovezala na ono jutro. To, nema šta. A ti ne znaš za jutro, sad sam u kafu uzao sinu. Jer Rusto je rekao neko mi ukrao kafu. Nije mu niko ukrao kafu, ja sam ukrao zato što sam hteo da... Pomognem nekom. Normalno da on to radi. Dala sam jutro dva jaja koja. Pitaš. Jeo! Mi nismo pojeli ni po dva jaja. Kad je bio Tigan, neće, zato što je on glada, neće da spremim tebi. Neću, rekla sam sad, ja sam sad rekao. Sada zbog kako našem, nas troje možemo da kupimo, ja neću. Dođe ti osam osoba i kaže daj mi jedno. Šta ću mi gledati? Došao jutro za mnom u štalu i dala sam mu dva jaja. Znaš, Milane, Sanja kaže da je vidjela Boru da daje Vane. Šta?
A pričamo ovdje. Ovako ćemo što između nas četvora. Nema, nema, daješ svima posle mi. Došao je Vanego. Ovdje pogledaj. Rekla da nemam kafu, da bi Milan i ja imali ujutru da popijemo i čekali, znači Mikiju, a ne, brate, on da daje svima. Posljednju kašu. Ne daj Bože da kažeš ne. Razumiješ? Ne daj Bože. Ko je ovdje, Gordana i ja svojima, ovako su nas pogledali. Zato si ni ne uvijek od nekog drugog da kažeš. Viktor je mi dala malo sad propira. Sad mi je došla, sad mi je Nadež da pita. Hoću prvo podelim dragim ljudima koji su gladni, pa onda. Zebra, znaš kako je bilo, pred nemam. Ne znam šta da vam kažem, deco. Ovo je tako malo 7 mjeseci kad smo nas sve upitali. Uvek je se ovako dešavalo. Uvek. I uvek smo delili i svima dali. Uvek. Tako je ja. Ko to? A šta vas briga? Kome kažeš? Ne, šta vas briga? Šta vas zanima? Kome to govori? Šta vas zanima? Kome? Šta vas zanima? Kome govori? Šta vas briga? Briga me, kome? Filip. Kome? Fići. Ljubavi, stavi u svaku šećer i ređen i tanjer. Evo, pola šećera se malo prekojala u čini i pirinđa. Halo, Nadežda, ali vidio, samo što ti kažeš. Ali i ako neko jede 5 puta, neko ne jede ništa, što taj, na primjer, neko što ne jede ništa, a nema? Što ne jede ništa? Da ne može da se kurči po kazinu, da ne može da pije, da ne može... Osam nema, svakom po 2 palačinke. Znači, 2, 4, 6, 3, 8, 10, 10 palačinke. Da treba kupiti prije spektora ljudi. Da bi nešto uspio, radi se o korek. Ako vidiš da neko nema, dođeš pa ponovno. 4, 6, 8, 9. Mogu Nadeždi da dam jednu i to je to. Nadežda, evo jednu. Nadežda, da nisam davala, imala bi do srednje. A znam, ali zato ne pričam o tome. Zato što mi ne bahati, razumeš? Ne pričam ti o tome. Pričam ti o drugim stvarima. Što on isto? Ti možeš pojedeš 3 muslija u jednom obrotu. Određeni ljudi osjećaš za druge ljude oko sebe. Hvala, Mila. O tome se radi, razumeš? Ne radi se o vama. Ti znaš i sama, i vi, i ja, i par nas. Bane me sad jako razočarao, baš sam se razočarao. Šta si se razočarao da on mora da nosi ovoj maloj da jede, bre? Šta si se razočarao? Pa šta si se razočarao? Kome očarao? Hajde, bre, pa ti! Znači, bolje da mi ne traži ništa. Bolje. Ništa bre, budeš bezobrazan i kažeš nema. Ne traži ništa zbog ovog bezobrazloga. Ja uzela ta njegova da opere sudove. Još kao dolazi onaj kao desirto. Ja prva hoću da pokarim ljudima s kojima sam ja dobra i mojim dragim. Šta je tu loše? Šta je tu loše što hoću da ima... Znači, pored mene Milana i Sanje i Bori, s kim god da sam tu, hoću da podelim mom Mikiju, hoću da dam vama s kojima delim, kogod me tu pita Zorica. To je normalno, ću podelim s ljudima koji su mi dragi, jebote. Ja znam u čemu je problem, što ima ko da se ljuti. Ja nikog ništa nisam uzela, evo, od kad sam došla ovdje. Ajde, ja sam stara, mladi ste, sve razumem. Sve razumem, ali razumem da ništa neće da zaradite. Odlično je jedna uzorica. Ima ljudi koji imaju mnogo... Ne razumem to, da uzmete da očistite kuhinju, da uzmete da operete, da ribate kuhinju, da ribate dnevnu sobu, niko ništa. Sad ću. Evo. Pa šta ste vi veća gospoda nego ja? Znam, dobro. Rekao za Tanju da... Pa ja nemam kući šta li krave i da čuvam ovce. Ali smo ni mi ništa jeli. Dobro, dobro, dobro. Dobro, čuj. Šta? Nek podele si, ako nekom daš. Pa normalno. A kako ja? Pa te ja ne uzimamo... Pa neće me nevira, preka dođe kazna, niko se ne... Kaže, ej, čekaj, ne možemo. Prošle nedlje nismo imali šta da jedemo. Daj pa da ne platim kaznu. Ma kakvi, bre? Niko ne mrdne, ne mrdne. Idu, puše, kupe te cigare, ne kupe hranu. Idu, puše za vreme sastanka. Pušu, piju. Čije ovo vode? Ja, vode. Ne. Suzare neko da kažu čeka da očistimo kuću. Ne, malo vode. Jel da je to Janjus ova voda? E, ko je ovdje ova? Vidi. Ili poni jede te ovdje. Ko su onda da počisti kuću? Ajde, Zorice, šta si gledala? Uzmi da čistiš kuću. Ovo su ti kad prekuva. Te su baš brzi i odlične su te makarone. Duško ti, daj zadi držalje, ja imam metlu. I četku, i da ribamo, ajde. Ti držalje izvadi, ja ću četku i metlu. Ljubavi, kad dovedeš svog dragog, sljedeći put u reality ili on tebe dovede ili dođete zajedno. E. Znači, e onda ćemo da razgovaramo ti i ja.
neće znati da se ti ponašaš. Misliš? Da, to je obrezan. Češ moći da sa njime da obradiš. A obrezan? Da. Zajebavaš? Da. Ja nikad... Da pokažeš? Pokazat ću ti. Onda može. Onda ga dovedi slobodno. Da te obuči. Bože, gospod. Bože, spasi me. U ime Oca i Sina. Svetoga Duha. Svetog Duha. Amen.